Pre dve godine vozio on za opkladu, 2 kilometra vezani kočiju i nigde nije ogrebao u tom. Jeste vozio, da ne kažem šta. A nije! 2 kilometra vezani kočiju, majte, molim. Nemojte da ga izazivate. Miško! Miško, jesi vozio 2 kilometra vezani kočiju? A? Jesam. Ne volim kad ljudi izmišljaju. Tata, on meni ne veruje. Ajde da se kladim. Nemoj, reci da mu veruješ. Neću da se kladim, ali ne mogu da verujem. Pa je, znate li vi koliko je 2 kilometra? Stavi, da ustavi. Da ustavi. Oče da mi jebe, Mangupsko.